Vi se sećate petog parkića, građanske akcije u kojoj su stanari uspjeli da odbrane nešto što se u prvi mah moglo činiti neodbranjivim. Sigurna sam da tamo državna bezbednost nije uplitala svoje prste, mada ko zna, svako ima svoju teoriju. Zbog toga je naš Đuro Svilar tamo i razgovara sa jednim od inicijatora te borbe Slobodanom Dopuđom. Đuro, ti si pratio ovo od kad je sve počelo, a počelo je pre 15 godina otprilike. Rado, počelo je, boga mi, po svedočenju mog sagovornika i 2000. godine, tako da ova priča, ne znamo da li je tu bio uključen i DB, ali kako sada stvari stoje, ono što vi ne možete da vidite, a to je peti parkić zbog rasvete koja je pre 20 godina ovde postojala, dok investitori nisu došli na ideju da od zelene površine naprave još jednu zgradu, a tome su se usprotivili sugrađani, to je stanovnici ovog dela Zvezdare, ali da ne bih ja pričao, pored mene je gospodin Slobodan Dopuđa koji će nam nešto više reći o tome, da se prisetimo za one koji su to pratili, ali i za one koji možda po prvi put čuju za peti parkić. Šta znači za vas peti parkić i šta znači uopšte za Beograd peti parkić? Dobro veče, ja sam jedan od nekoliko stotina stanara, komšija koji su bili uključeni aktivno u odbranu ovog parka. Pa šta znači? Mnogo znači za nas. Ovo je jedna jedina površina, kompaktna zelena površina na potezu od Cvetkove pijace do Pionirskog parka sa leve strane bulevara Kralja Aleksandra, ne računajući okolne, oko zgrada, male parkove i tako dalje. Mnogo nam znači i nadamo se da će najzad dobiti svoju svrhu i namenu prema najnovim obećanjima koja smo dobili od aktuelne gradske vlasti. Inače, u pravu ste, ovo je krenulo od 2000. godine sa pripremom i pakovanjem dokumentacije da se to sve 2005. kulminira pokušajem investitora da otpočne gradnju. Ovo je trajalo ovde 2 do 3 godine, negde 2008. godine je tadašnja gradska vlast odlučila da se nagodi, da pokuša da reši sa tim investitorom. I od tada, eto, 12 godina, ništa se nije dešavalo, mi nismo imali nikakve informacije, do pre nekih mesec dana kada smo čuli da je najzad dogovoreno s investitorom i da će se ovde pristupiti prema našim predlozima uređenju parkovske površine. Ova parkovska površina je nekad imala 27 kedrova, sada je tu možda, evo, ja ću izbrojati možda nekih desetak stabala, nema nikakvog mobilijara u ovom parku, ovo jeste zelena površina, ali ona očigledno nije privedena nameni. Možete li se setiti kako je to nekad u najkraćim crtama izgledalo i šta je ono što mislite da je bilo ključno da se izborite i da peti parkić postane simbol građanske inicijative, komšijske neposlušnosti ili komšijske samoorganizovanosti? Pa, naravno, mi smo svi ovde rasli, znači, dosta je vremena prošlo. Od 80. godine je ovde bio košarkaški teren sa pratećim zelenilom i tim kedrovima, koji smo tu izvanredno plemenito drvo, dobro znamo šta je kedar, koje je jedno junsko jutro isečeno, junsko jutro 2005. godine, onako brutalno. Od tada je to tako, kako vidite, neuređeno i zapušteno. Mnogo je značilo za, u to vreme smo bili mladi, moja generacija, tu smo igrali košarku, družili se i tako dalje. To nam nedostaje, ne nama, mi smo već malo stariji, ali... Bilo je tu i koncerata, dakle, mnogi ljudi su se tu organizovali, ali još jedan vaš komšija je ostao poznat po svojoj akciji. Šta je on to radio? Vi ste mi ispričali, ajde, bolje ćete vi nego ja. Pa, naš komšija koji, nažalost, nije više među nama, stariji gospodin koji je sa svog prozora, sa zgrade, sa sirenom za uzbunjivanje, obaveštavao i nadzirao, smatrao šta se dešava na prostoru parka, ukoliko dolaze investitori i tako dalje. Nažalost, eto, on je bio stari čovek, ali zbog dugog protoka vremena on nije više sa nama i nije doživeo to da se uredi taj park. On je imao unučiće. Imate li poruku za Beograđane, dakle, šta njima poručujete ukoliko naiđu na istu ovakvu situaciju, to jest da umesto zelene površine imamo beton? Pa, nažalost, to je izgleda neka praksa, to se ovde ponavlja u zadnjih
20 i više godina se narušavaju te zelene površine. Šta poručiti ne samo Beograđanima, to se dešava i u drugim gradovima, dešava se i po planinama i tako dalje. Trebaju biti uporni, trebaju se boriti za svoje prava. Građansko organizacije, niko neće vam pomoći ukoliko se sami ne organizujete između sebe. I morate da budete spremni na neke male žrtve, na neke izgubljeno vreme, u tom trenutku izgubljeno vreme, ali benefit, korist će doći kasnije. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Eto, dakle, to je poruka. Treba se organizovati, ne treba prepustiti stvari slučaju. I evo još jedne zanimljivosti. Peti Parkić je ušao u udžbenike 3. i 4. razreda srednje škole kao primer kako građani mogu da ustanu i da se bore za svoja prava. Rado. Hvala ti puno, Đura. I ušao je čak i u jednu pozorišnu predstavu gde se takođe pokazivalo još pre 5 godina kako jedna borba ljudi koji se bore za nešto što je njihovo i tu je oko njih zapravo može da bude dugotrajna ili da ima uspeha. Mnogi sada pripisuju uspeh sebi i kritikuju neke druge koji su neuspešni bili u Petom parku. S obzirom na to da ja dugo radim ovaj posao, odlično poznajem celu priču Petog parka i znam da je počela još pre nego što je počela i zvanično, znači 90-ih, neke krajem 90-ih, a onda se evo kao sad završava. U studiju sa nama jeste tema, jeste inače naša tema građanska neposlušnost, a o tome mogu li male pobede građana poput ove u kojoj smo upravo slušali podići i promeniti svest i mogu li one postati neka velika i promeniti sistem, među nama su borci Aleksandar Jovanović Ćuta iz Udruženja Odbranimo reke Stare planine i Fedor Todorović. Kako ste joj rekao? Fedor Todorović iz Krova nad glavom. Lepo je što ste među nama. Hvala na pozivu. Čestitke. Pa sad, mogu li prvo da čestitam tamo gde je stvar gotova? Naravno. Dakle, to Ćuto izgleda kao da je stvar gotova. Koliko je trajala borba? Pa više od 3 godine traje borba za reke Stare planine. Praktično počeli smo, ja i moj kolega, to je drugar Aleksandar Panić, u momentu kad su rešili da nam otimaju reku koju smo prohodali, to je Toplodolska reka. Dakle, kad god me pitaju zašto to radiš, pa zato što to radi klinac Ćuta, a ne matori Ćuta, nego dete koje se nekad spuštalo i prohodalo traktorskim gumama na istu reku i prohodalo toj vodi. To je moj motiv, zato što to volim beskrajno. Pa smo rekli da to, kad smo videli šta žele, da nam nestane reka u kojoj smo prohodali. Onda smo motivisali ljude tako što smo ušli u svaku kuću na Staroj planini, koja je praktično pusta. Tu imate 50-ak sela u pirotskom delu gde žive po 15-oro ljudi. I onda su došli neki ljudi koji im ne traže nikakve glasove, nego su došli ljudi koji da ih upozore da ne prodaju svoju zemlju nekim investitorima koji će tu da sprovedu cevi. I onda se to tako rodilo. Ćuto, ali kako ubediti u tom kraju u Srbije gde stvarno ljudi žive vrlo skromno, oni koji su preostali? Dakle, kako ubediti nekoga da je značajnije da neko ne postavi cevi od 1000 evra, 2, 3, 5? Da vam kažem... Jel to mora biti voda? Jel to mora biti da ja živim od te vode i tu... To mora biti voda. To mora biti da treba se pojavi neprijatelj. I ja se uvek zahvaljujem i tom gospodinu Josiću, investitoru i Beliću, jer da nije bilo njih, taj narod bi nestao svakako biološki, jer mi imamo situaciju užasno demografsku tamo. Ljude nema ko da sahrani. Oni su i računali s tim da prvo nestanu ljudi, a onda ide sad sledeća faza čerupa i prirodu po principu ko šta dohvati. Reke su nešto što se zove laka zarada. Pritom sad nemamo puno vremena, ću sad da pričam više od vas, Rado. Da li je to moguće, ne znam. 100%. Okej. Znači, mi živimo u zemlji gde se presuđuje rekama. Imate presude Upravnog suda, sad poslednju za Rakitu, gde se poništava rešenje Ministarstva ekologije da te cevi moraju napolje, koje smo već onesposobili. Pre 2 godine su tu isto uradili za Visočicu. Znači, Upravni sud donese presude, piše u ime naroda. Reka nestaje. Dajemo je na investitoru da je gurne u cev. Ja pitam u ime kog to naroda, gospodo sudije, vi presuđujete rekama i ljudima koji vekovima žive pored tih reka i te vode. Ljudi su se tamo naselili zbog toga što tu ima vode. A ovo što se sada dešava zove se kriminal koji podržava država, koji ne poštuje zakone koje je sama donela, da se poštuje bilo koji zakon, zakon o vodama, zakon o imovini, zakon o građevini, zakon o zaštiti prirode, to ne bi smelo da se radi. Pošto kad država ne radi svoj posao, a ovde se radi o pitanjima života, jer imali bi ekološke izbeglice kad neko dođe da motme vodu, mi sprovodimo zakon, samo da završimo samo sekund. To smo radili u Rakiti sad,
15. augusta. To smo radili u toplom dolu, oterali smo investitora i na Rudinskoj reci da je investitor zaterpo reku, a mi smo nas 300 se skupi lopatama i vratimo je u njeno korito. To je sve po zakonu. Tako da izvolite, gospodu, ukoliko mislite nastavite dalje, imat ćete i rakitu i Rudinje u toplom dolu u svakom delu Srbije. E sad, Fedore, da li stvarno mora da bude nešto što se zove reka, voda, treba mi za mene da preživim koliko god nas ima tamo? I krov nad glavom, moram, jer nemam gde. Jel su to ti motivi gde će se ljudi okupiti i neće pitati za hrabrost ili nehrabrost? Naravno, potpuno se slažem sa vama. Svakako i krov nad glavom je kao i voda, kao i osnovno ljudsko pravo, odnosno elementarno ljudsko pravo koje niko ne sme da nam oduzme. I kao što su se ljudi okupili u rakiti protiv mini-hidrocentrala. Tako smo se i mi okupili u združenoj akciji Krov nad glavom. Samo što mi nemamo investitore za protivnika, odnosno u nekim slučajevima i imamo, zato što investitori imaju razne mahinacije, malverzacije, već i izvršitelji, odnosno ceo taj sistem izvršenja koji već od 2011. godine je vrlo brutalan i svakodnevno možemo da kažemo da ljudima preti iseljenje iz njihovih jedinih stanova. Ono što je značajno, to je meni jako važno da kažemo, to je da su to mukotrpne borbe, da su to veliki pritisci bili sa svih strana i da ste vi odolevali tim pritiscima. Da krov nad glavom je čak i izmene zakona su se napravile tako da vi ne možete da prisustvujete kao što ste mogli do sada i da to na neki način može da vas onemogući. Vi u tome očigledno istrajavate, našli ste neke svoje metode. Ali da li vam se čini obojici, a tebi, evo, tebe ću prvo pitati, da je lakše da se nekako sistem s vama izbori tako što će nam malo davati, pa recimo reći evo, ovde su se izborili ovi ljudi, onda sutra to predstaviti kao sobstvenu pobedu, kao što je recimo i Peti park, jel? Ili da li je to taj moment da zapravo kada govorimo o ljudima koji su u sistemu, da oni lakše pristaju na te male ustupke i onda izgleda kao da su to velike pobede koje možda jednog trenutka mogu biti stvarno jedna velika pobeda u smislu promene sistema. Pa svakako mislim da je nepotrebno objedinjavati sve borbe i da je to neki ključ uspeha zato što svi trpimo veliku tu sistemsku nepravdu i ovde je svaki čovjek je samo mala karika u tom lancu, ali definitivno mislim da ujedinjeni možemo da uradimo svašta i zato mislim da je to odgovorno. A da li ste se ujedinjavali, sada govorim svi vi ljudi koji su napravili neke svoje udruženja i imali male pobede, jel ste nekad sedeli da pričate koje su to metode i kako vi u stvari možete da razmenite ta iskustva? Kako ne, mi se znamo. Mi se znamo sa raznoraznih tribina, sa ulice i tako dalje, svi aktivisti. Svi aktivisti su to u jedinom frontu u stvari. Pa neću da vas pitam dalje, jer ne smijem da vam kvarim računicu. Neću da vam kvarim računicu. Ali šta će biti moje poslednje pitanje za vas obojicu? Mislim, tu ste da vas pohvalim, zato što ta građanska inicijativa zapravo i nije bila tako moderna, zapravo je nije skoro ni bilo godinama iza nas. Da li su sa to mnogo veći problemi nego što su ikada bili, ili su ljudi hrabriji, ili su možda jednostavno susreli se sa onim što se zove utima mi se ono što mi je najvažnije, jedino je to preostalo, šta god. Da li onda, kad govorimo o slobodi, a to bi trebalo da bude sve ovo o čemu sada pričamo, da li ona je dovoljno nejasna ili ne znamo da interpretiramo kada za nju baš nismo spremni da uzmemo lopate, što naravno ništa ne priziva, nego prosto govorimo o nekom pojmu koji bi morao da obuhvati sve ovo o čemu sada pričamo? Da, sloboda je definitivno nešto što je apstraktno možda za ljude. Prosto krov nad glavom, bez toga ne možemo da živimo. Niko ne želi da bude na ulici. I to su stvari za koje ljudi prosto ili se bore 100% ili izgube sve. Tako isto stvari sa rekama. Naravno, smatram da reke ne treba privatizovati, stavljati ih u cevi. To je prosto, reka pripada narodu i pripada svima nama koji koristimo vodu. To je prosto normalna ljudska stvar. Sloboda? Pa danas niko nije učio kako se ovo radi, kako se brane reke, kako se brane ljudi koji neko hoće da istera na ulicu. Prosto nas niko nije hteo ni da primi prvih, recimo, 6 meseci. A onda, ako neće da me primiš, a zoveš se državni službenik, da li si državni ministar ili si predsednik države, ja te lepo vijam po ulici, onda te sretnem, ko što sam Vučića sreo pre 3 godine. Isto važi i za investitore, ja idem tamo gde je problem.
Pa se onda nekako baci svetlo na njih, ali nikako nisu navikli, govorim sad za taj svet koji se bavi tim mutnim radnjama, guranjem reka u sebi, su navikli na mrak. Kad ih obasjaš svetlom, to nije njihova prirodna sredina. Na kraju svi završe pred kamerama, svi mi završimo na nekim sudovima, na kraju svi završimo jedni protiv drugih, a između nas kordon milicije, pa na kraju reka ostane da teče. I to je jedini uslov. Tamo gde god ko dođe, da ti seče drvo ispod kog si porastao, da ti uzima reku u kojoj si prohodao, da te truje, da ti kasapi šumu, da ti gura neku deponiju s otrovom. Svako ima pravo da brani, jer to pripada svima nama. Dakle, to je sloboda. Eto, to je sloboda. I vrlo jednostavno. To su sve male slobode. Hvala vam što ste danas bili među nama. Hvala. I navijam. Navijam. Hvala. Sve dok ste naravno tamo gde ste, a to je... Poštuje se zakon. Svuda se poštuje zakon. Tako je. Posle reklama ugostit ćemo Tamaru Aleksić, glumicu i Uroša Đurića, slikara. Ostanite uz nas.